ono što je interesantno, dakle, šta ti hakuješ? Ti ne hakuješ kartice, ne hakuješ igrice, ne hakuješ naloge na društvenim mrežama i tako dalje. Ti si meni rekao da ti hakuješ sistem zveri. Da. Jer, znate kako, zašto bi ja hakovao, recimo, nekog čoveka ili neka materijalna dobra, kad to za mene nema nikakvu vrednost. Razumete? Za mene jedinu vrednost ima istina. Ako je najmanje ima. I onda, da bi ja došao do istine i da bi mogao da je prenesem drugima, što je ujedno i moja svrha. Znači, morao sam da prođem kroz sve faze učenja. A tu se uključuje i zabranjena znanja i svaka druga znanja, ali znači dozvoljeno nam je da da posmatramo zlo, dozvoljeno nam je da ga analiziramo, ali ne i da ga koristimo. Ako mi je Bog dao razum i kako da vam kažem, mudrost da za jako kratko vreme savladam kompleksne tehnologije i kompleksne sisteme i da ih pokorim, to onda mi Bog nije dao da bi ja pribavio sebi materijalno dobro, nego da bi pribavio sebi blago na nebu, tako što ću da otkrijem istinu i da je saopštim ljudima. Razumete? Ja nikakav novac do sad nisam zaradio od toga, niti me to interesuje. Razumete? I... Ja smem ja da, samo da kažem nešto. Ti se, verujem da se nećeš ljutiti, ti si meni pokazao neke poruke koje si dobijao od raznih kompanija, poslovne prirode, ponude, koje su bile na nivou nekih konkretnih pitanja i tvog angažmana, gde si ti njima doslovce odgovorio, možete platiti moj rad i kupiti ga, ali ne možete platiti, kupiti mene, kao ljudsko biće i kao kreaciju Gospoda Boga, i s tim u vezi tri tačke. A onda posle toga u promišljenju da to nije bilo to tri tačke, nego da je to bilo tvrdi pazar, su ti rekli napišite cifru koju želite. Tako je. Pošto ljudi kad se susretnu sa stepenom mog znanja, to znanje je veoma potrebno u određenim visokim tehnologijama koji danas se razvijaju i napreduju, ali znate kako, ja ne želim da učestvujem u tome i ne želim da izgrađujem sistem zveri protiv kojeg se borim, razumete? I prva stvar koju, recimo, kad vam ponude tako ozbiljne cifre kao što su meni nudili, ti si, brate, to video, videli su još neki ljudi. Znači, sve okej, dobit ćeš novac, evo ti moć, ali mi imamo uslov. Znači, ti bi, recimo, morao da napustiš Srbiju i da dođeš da živiš u Švedsku. E, pa vidite ovako, znači, vi nemate novac, sredstva i moć sa kojom možete da me platite i kupite. Znači, možete privremeno da kupite moje veštine, ali pod uslovima, pod mojim uslovima.